Ona tvoja familija radi s tobom šta hoće. Oni sve zgrabili, osvojili, prisvojili, a ti si u toj kući posljednji bednik. Jeste, jeste, tako je, jeste. Radiš najgore poslove, svako te bije, da. Nikad nemaš svoj dinar, moraš sve od njih da tražiš i kukumavčiš. Ti bre ne znaš šta je tvoje, čoveče! Neće oni moći tako još dugo, boga mi. Hoće, hoće. Neće!